komu je rekao sada idi gore. Bar mu bi ne znam na kom jeziku ja da pričam o vama. Mama, meni ja što treba to da radim. Ja ovo smatram da je istorijska stvar, sad svako tumači na svoj način. Kako se zovete vi, hoćete mi reći? Dozita Veselino. Vi dovozite sada šta, koliko? Komunalni otpad dovozimo, znači sa teritorije opštine Dimitrovgrad, e sad u kolikoj meri, ne znam, znači, to će se vidjeti tek nakon merenja. Dobro, sigurno vi smatrate da će ovo biti veoma značajno sve ukupno za naš okrug? Da, u velikom. Kako je prihvaćeno i kako reaguju ljudi kod vas i sa druge strane, evo samo da snimim. Ovo će biti veoma značajno i za komunala, s obzirom da postoji ona zakonska odredba da se opštinske deponije moraju zatvaraju, ili tako? Da, znači naša deponija, znači vršena je sanacija, sad ide, znači u drugoj fazi je ušla. Znači zaglinjavanje i za polako spremanje se zatvaranje. Hoćete li ovako nastaviti da prikupljate svakog dana ili ovo neka proba bila prva? Pa ovo je sada proba, čisto da vidimo kako, koliko, pa tek onda znači da znamo koliko nam treba vremena, otprilike koliko će nam biti troškovi za naftu i pa onda trebalo bi od 1. januara da se gleda. Na osnovu ovoga što ste uradili, kakva je vaša neka prva procena ovako sve što je urađeno do ovog trenutka, je li proteklo kako treba? Da, sve je proteklo u najboljem redu, do sada. Dobro, neka nam je sa srećom. Neka, pa da vidimo dalje kako ćemo sad. Upravo tako. Hvala lepo. Hvala vama. Da, vi ste Vasko? Ja sam Taško Vasil, tehnički rukovodilac javnog preduzeća Komunalac Dimitrov. Evropska unija prepoznaje ono što je jako bitno, regionalne projekte i nešto drugačiji način života i odnosa prema sekundarnim sirovinama, prema svem onome što zagađuje životnu sredinu. Regionalna deponija je finansirana iz tih sredstava i ovo je veoma značajan projekat za sve četiri opštine. Jeste da smo na početku i jeste da neke stvari ćemo morati da se učimo u hodu. Apsolutno se slažem. Znači, mi imamo nekakvu lokalnu deponiju koja je verovatno ne ispunjava već standard Evropske unije, tako da smo evo već počeli ovde da radimo. Ovo je probni rad da bi znali kako kod nas funkcioniše, koliko nam treba vremena, koliko nam traje ciklus i tako dalje. Prvi put dovozimo da bi od nove godine, od prvog već počeli intenzivno svaki dan da vozimo. Evo, doterali smo dva kamiona, u principu tako će i da bude u toku rada. Vidjet ćemo, verovatno će biti problema u startu, detalje ćemo da otklanjamo u hodu i tako. Dobro, evo da vas pitam konkretno, koliko vam je bilo potrebno vremena za jedan? Za dolazak iz Nitra? Da sakupite smeće. Pa ovako, čisto pitan zbog tehnologije, brat. Ciklus nam traje, recimo sad je traje jedno, radimo od 7, pa jedno 4,5 sata za sakupljanje u gradu, a sad je mrtva sezona što se tiče, nije sezona, recimo proleće, jesen je malo, verovatno duže traje. Ali radimo i prigradske naselja, tako da je to tu negde. I dovoženje do Pirota, znači merenje, povratak, verovatno će da jedno radno vreme traje, puno radno vreme će trajati ciklus dovoženja, sakupljanje, dovoženja, odlaganje i vraćanje. Po jednom kamionu? Po jednom kamionu, a verovatno u sezoni nećemo uspeti, u tom delu verovatno ćemo morati sigurno da pravimo i povratni. Ali vidim dva, sad ste dovezli dva kamiona. Da, mi ćemo sad dva da radimo. Da, danas ste uspeli da dva sakupite? Da. Direktor Zoran Stanković, direktor, neka se srećem, danas je 20. decembar, imali smo nekako sreću, jutro su počeli betonski radovi na Malom mostu, sada zvanično počinju, odnosno dolazi prvo smeće ovoga puta iz Dimitrovgrada, jedan kamion je prošao, da nam ispričate šta se dogodilo. Pa evo ovako, na tehnologije rada. Početak, prvo da kažem, hvala lepo na ovim željama za početak i pre svega bih čestitao svim Pirućancima, odnosno celom regionu, da smatram da je ovo veoma važan trenutak dolazak ovih prvih kamiona. Ovo je tehnologija odlaganja otpada na komunalnoj deponiji, znači po dolasku kamioni se evidentiraju na ulasku, na kapi, onda dolaze na kolsku vagu, ovde se mere najpre puni kamioni, odlaze na deponiju, gore predaju svoje smeće, da kažemo, odlažu ga na takav način što se trenutno još uvek to samo praktično istrese na tu deponiju, buldožer uzima od svoje za dalje upravljanje, formiranje te ćelije,
komunalne za današnji dan, a kamioni se vraćaju prazni ponovo na kolsku vagu gde se opet mere, znači da bi utvrdili kolika je količina dovezenog komunalnog otpada na vrat. I ta informacija koliko je smeća, šta dalje? Ta informacija je bitna zbog odnosa između nas i komunalnih preduzeća, ona se fakturiše praktično komunalnom preduzeću koje dovozi, a u krajnjem slučaju to je u svim gradovima na različiti način regulisano, negde to ide plaćanje iz budžeta, negde je to za sada, negde je već uvršteno na račune građana kao što je u Pirotu i taj iznos se praktično nadoknađuje deponiji da bi ona mogla da pokrije svoje fiksne, varijabilne troškove i da ima za amortizaciju izgradnju one dve faze o kojima smo pričali. Gospođa iz Dimitrova da rekla da je ovo njihova probna, da vide kako je, gospodin takođe, da vide koja im dinamika treba i tako dalje. Vama je ovo pak proba sa druge strane da primite kamione i da vidite kako će dalje. Pa o tome smo govorili ranije, da će ovo biti jedan probni rad od nekoliko dana kada će oni pre svega utvrditi vreme ciklusa koje im je potrebno, jer ovo su njihovi kamioni koji u gradovima prikupljaju komunalni otpad. Znači, ovo vreme koje je potrebno da dovezu na regionalnu deponiju da se vrate je vreme koje će morati da kalkulišu u buduće za svoju tehnologiju prikupljenja, a takođe i za nas, da znamo koliko nam otprilike vremena treba ovde da utrošimo za merenje ovih kamiona, za odlaganje samog otpada, da bi i mi mogli da svoj proces rada tako oformimo da bude, znači, u skladu sa, da možemo da jednostavno ne zadržavamo te kamione iz opština koji dolaze. Ovo su iz Dimitrovgrada, kada će stići kamioni iz komunalca iz Pirota? Jutro sam bio u komunalcu Pirot, znači oni su spremni, mi smo mogli da dovezemo veći komunalni otpad iz Pirota, mi smo to, da kažem, na neki način odložili iz prostog razloga, mi tu još uvijek nemamo ni potpisan ugovor, doduše nemamo ni sa komunalcem. Dimitrovgrad našli smo za shodno da kažemo da je to pokriveno međuopštinskim sporazumom, i to jeste tako, znači pravno nema nikakve smetnje da ovi kamioni dođu, a Pirot će uzeti, da kažem, aktivno dovoženje otpada onog trenutka kad bude krenuo, on više neće ni stajati, znači neće biti probnog grada. Pirot ulazi u dovoženje otpada od 1. januara i to ide nadalje, znači kontinualno bez prekida. Evo da snimimo kako ovo ide, pa ću ja sa ovim kamionom krenuti dalje. Hvala vam lepo i neka je sa srećom. Hvala. Jeste izmerili? Dobro, završeno. Koliko je ispalo? Ovaj drugi 19.400. 19.400? Da. A ovaj drugi? A prvi? 17.600. Tipo on je. To nema šanse da će zađe. Vaš je prilaz. Da, još je to. Nema, to nije spremno po meni za... Može da se kupiš. Dobro. Smej se, smej se. Sve ga perete. Sad sve ga merimo, prazan. Sad merite prazan i da vidimo koliko ste izbacili. Koliko je? Tegove za kultivatora. Sad nema djubre, slabo ima djubre sad, takva sezona. Ali u jeseni, u proletima. Kakvi su rezultati, šefe? Evo, rani. Koliko je prvi bio pun, koliko je prazan? 5 tone i metar, 5 tone i 240 kilo. Izbačen? Da, metar kilože. Prvi, a drugi? Malo sam. Pet tona i 140 kila. Drugi pet tona? Pet tona i 140 kila. Prvi, onaj prvi, koliko ukupno su doterali, oko 10 tona? 10 i 380. Hvala lepo.